Jako mi je drago što sam večeras ovde sa vama i kao što reče Milorad, ne samo ja i grešna žena je ovde kod kuće, ona ovde ima s koga da si porati. Posle ne samo Gozbe Kneza Vladimira i Zone Zamfirove, nego su tu i moje knjige romske tematike i moje knjige poezije, knjige slovenske tematike, tradicije, gradske priče. Sve to je nastalo otprilike na isti način kao grešna žena, a to je tema Nađi pisca. I kako smo se srele grešna žena i kako sam ja njoj dala reč, to kad se razorati nema više stanjovanja, ne možda zustaviš. Kad priča si kakvo si oče, kome si oče, a u stvari mnogo dobro bira kome će da kaže, a pazi šta će da kaže. Ja ne znam kako će sa vama da se dogovori, ali što kaže u obrada se mnogo ugovora zbiram, sa obradom se dobro dogovara, sa komšilukom se dobro dogovara. I ja, grešna žena, gledam si moju rabotu, ali čekajte, još nešto da rečem. I tako je grešna žena malo po malo, od 2010. a on ova kad beše šibrulo, pa beoše avionima nuli da li tu, sečete li se kad beše iznad jug Srbije preletel meteor. E, ona se ispričidala tuja noć i od tad je počela da priča. To je bila prva priča, nastala 2010. godine. Naslov u romanu jeste pomalo ironičan, ona je vrlo inteligentna, vrlo domišljata. Postoji taj kolokvijalni izraz da je žena iz naroda, mada eto, diskutabilno je kada je ona u pitanju. Pa eto, možemo nešto da čujemo konkretnije o njenom liku i na neki način da uđemo u samu sadržinu dela. Ele, sad traži da ću ogovaram. Dobro. Grešna žena je žena iz naroda. Ona nema drugog imena u knjizi, jer i ona sama za sebe kaže, a ja grešna žena. I toliko govori o sebi. Zatim, uglavnom je knjiga u prvom licu, veći deo knjige, sem jednog toka koji je magijski, koji ide kroz knjigu. E pa ona ne okasi samo sebe nikako. Znači, nije bilo ni potrebe. Tako da je grešna žena, u njoj je puno mene, kao i u svim ostalim likovima. U njoj je puno moje majke. Žena koja sam poznavala u Pirotu. Žene, sad vi ste sebi, svako kad stane pred ogledalo, to sam ja. I to je to. Ali onako kako ja vidim žene iz Pirota, to su otresite, sjajne, duhovite, vredne, vešte, inteligentne. O svemu znaju da kažu kad hoće. E sad, nekad bi možda trebale da prećutimo, ali to nam baš ne ide uvek od ruke.